našao kad nisam spreman, nisam psihički. Dobro jutro, ljudi moji. Kako ste mi danas? Na ovom užasnom danu. Muka mi ove kiše. Ali... tu je kafa. Kako volim kad me cepa ovako. Sve o svemu, danas imam da razbijem jednog starog asa koji je srušio veliku Ameriku. Marko Jarić. Za Gurovića, Gurović za tri. Dojka Milana Gurovića! 77-73! Vodi Jugoslavija, ali polako, Andre Milan ima lo... Ali zato ljudi, najjači youtuber je ovde, Flight Reacts, jedan jedini, koji je igrao sa Mikeyem 1-1 i dao mu par poena. I to jedan u stilu Kobe'a i Jordana. Mislim, nemam reći. Ako želite reakciju, razvalite taj like. Ljudi, pobjegli smo od kiše, putovali smo, koliko smo putovali? 40 minuta. 40 minuta i sreće pa nije bilo gužve i ne znamo gde idemo, ali se nadamo da idemo dobrim putem. Tako da stižemo u novu halu kod Milana Gurovića i idemo tamo malo da se družimo i da se zezamo i da pokušam da pobedimo ovog puta Milana u trojkama. Evo, pazi, ja sad ozbiljno... Ne znaš kod treba da idemo, a? Pazi, mi smo izgleda trebali onude da idemo. Misliš da izađemo na onu stanicu pre toga? Da izađemo na drum. Drum. Čekaj. Sad ćemo preko Atara, a? Pa ćemo da vidimo kuda ovo vodi. Idemo preko Atara. Ja ne znam kuda bi treba da idemo. Gdje smo mi završili, brate? Ozbiljno, brate, mi idemo. Pazi ti koliko ovo daleko. Pazi koliko je blizu, koliko je daleko. Moramo preko Atara ići. Pogledaj ti, gleda, ovo nemaju ovdje, da mi smo na kraju grada. Gazi po travi. Da, da. A few moments later. Uspeli smo, ljudi, nije dugo trajalo. Evo, bližimo se hangaru. Idemo. Evo ga i hangar. Ajmo, idemo sad tamo. Daži. Pobedio sam ga u trojkama, ali sam namestio da ovom pobedio, ali nema veze, ispraviti se greška. Moj brat. Tako da ljudi uživajte, ovo je Milanova nova hala. Spremam za basket. Ajde, sad ću provjeriti kako jeste. Jesi ti kamerman, spremam za basket. Ja. E, sad je prava prilika da ti maznem pati. Sad si da me hentuj svi, brate. Ej, važ. Se odišu u prvom. Ajde. Thank you.
našao kad nisam spreman, nisam psihički spreman. Čekaj, najte prvi desi naš, ali u prvi ugočnici. Tu ste. Da se sve da... Ta jedna. To ste ulične koje. Da, da, sve u montažu idu kasno. Da, da.
šansa. Razbio si me, ali dobro, bar mogu da kažem da ne. Milan Gurec pobedio u trojkama, tako da... Šta vam kažem, ljudi, zapratite obavezno Milanov Instagram i posjeti taj hangar. Morate doći ovdje, trenirate, upišete u najjaču školu kod Milana Gurovića. Idemo sad raditi s klipcem. Eto. Tako da. Spremite se da vam ruka!
Yeah, ha, ovde sam od prvog dana. Ove betoni parke ponosno gazim, znam da ostajem tu gde sam. Borim se svestan, gazim i preko pare. Guram dalje, ne želim medalje, jer dalje od ovoga nema, a yeah. Sećaš li se klinco sa bandanom, što šetao je gradom, smešno bilo je jeri, veše davno. Danas si na terenu tu sa mnom, pucaš u blama kad padneš na bulj. Još te častim bananom, ja sam tu pred punom halom. Na mom mestu bio bi ti, da nemaš problem sa svojom glavom. Jer ključ uspeha nije u slavi, već u duhu, telu i bistre glavi. Sad znaš ko sam ja, i znaš da sam sam. I ne možeš da me skineš odakle. Za ovaj beton ja sam vezan, na ovom nebu ja sam zvezda. Ništa ne možeš mi, ti. Gospodin, dosta rupi mi poraz, nauči iz greške. Ne daj da ponos ne sroza, veruj u sebe. Istrajan budi, nemoj da misliš da misle o tebi drugi, jer će Bog da nam suri. U ovoj džungli ja mislim i više od igre, više od više lige. Želim i klinci da vide kako da osvoje svoje mesto, da ostvare snove, kako sa loptom i pintama da prodaju fore. I kad padnem, tu sam već kod obruča, kako bi me pratio, moraš biti odlučan. Mnogi se žale da fali im put do slave. Moj moto je samo jedan, ostani bistre glave. Znaš ko sam ja i znaš da sam sam. I ne možeš da me skineš odavde. Za ovaj beton ja sam veza, na ovom nebu ja sam zvezda. I ništa ne možeš mi, ti. Sad znaš ko sam ja i znaš da sam sam. I ne možeš da me skineš odavde. Za ovaj beton ja sam veza, na ovom nebu ja sam zvezda. I ništa ne možeš mi, ti. Evo ovdje vidite, ljudi, kako se čuvaju kečevi. Čekaj. Nije ono što misli. Max i ovi kolekcionari patika, pa ja mislim da će oni razboleti sad, bok te. A nije to što misli. E, ajde mi idemo da jedemo, ja mislim da je to pametno. Ajde, ajmo. Idemo. Zovemo ovog na motoru, Srki. E, zove ga, kaži mu da dolazi. Pa,